Most nem kezdem, hogy tudod, hogy egy komoly kázol, hogy tussal, hogy most. Tehát tattal nem a koriszti. Hát is nem a koriszti meccs. Koriszti van, te znát, koga mi slédi, mu ne koga se mi poziva na našu rodinu. Oda sába te bína, i mama četri pravne škole, njihovi sledbenika. Da je to, braće, bila istinska ulema. Da vam ne dođe neko da vam ne soli pamet. Danas dođete ljudi i kažu ovako. Nemojte, pazite, nemojte se plaho nešto za učenjake vi vezati. To je kranje šubhele. Jer Allah u Kur'anu to spominje. Dobro, šta kaže Allah u Kur'anu? Kaže, Allah kaže u Kur'anu اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون كاجي أوزيلي سو سوي موناهي سوي سويتشنيكي за богове мимо Аллаха а каже наречено име да само Аллаха обожавај па су узели свој ученјаке шта за богове sebi dozvolite da vi budete kao i ovi koji ste uradili, ste bili skigi, jel tako? Ti pogledaj, ti učenjaka vidi, ocijeni ga. Registruj ga, znači vidi. Procijeni ga tačno, je li on rekao istinu, ili rekao neistinu, šta je kazao, je da ti nakon toga znaš šta je hak i šta je istina. Ajeti koji su objavljeni u odnosu za ljude, u osnovi ljudi koji ne vjeruju, oni ispuste na najbolje sinove ovoga umeta. A ko je tu učenjaka rekao da Allah kaže da je nešto halal, oni kažu da je haram, oni kažu Allah kaže da je haram, oni kažu da je halal. A tamo gdje se razišli, pa tu je razilaženje dozvoljeno. Pa da ne bi ispalo da čovjek sumnja u riječi islamskih učenjaka, ne u sljedeći učenjaci, braću, nisu ne pogrešili, učenjaci nisu meleki. Učenjaci nisu ti koga slijepo treba slijepo. Međutim, učenjak ne može biti igračka u rukama masa. Nego trebaju slijediti put učenjaka. Put učenjaka se mora slijediti. Tu nema izbora, to je vađib. Fard da slijediš koga? Šta da slijediš? Put, stazu kojom su hodili učenjaci. Svaki od njih na tom putu može pogriješiti, ali staza kao staza i pravac u kome se ide, to je nepogrešivo. I zato spominjemo ovo i vežemo se za ove ljude i vjerujte, braću, da je meni lično je draže govoriti o ovim ljudima i ko su bili, šta su bili, kako su shvatali, kako su bili, nego ovo što pričamo. Mi ćemo ovom teciru, da smo ga zaboravili, tako? Vjerujem da smo pola ovoga zaboravili do sada, da tako? Možda smo pola zapamtili. Ali ovi učenjaci, znate, znači, kako su pristupali, kako su uzmali propise, kako su se držali vjere, kako nisu odstupali lijevo i desno, to je bitnije nego poznavanje. Zato imam, Ebu Hanifa je govorio, to je njega poznata izreka, njegova, ako ne spominje, čak je Hatib al-Bagdadi u svojom al-Faqih al-Mutafaqih, kaže, govorite o islamskim učenjacima, o njihovoj, kaže, siri, i o njihovom životopisu, kaže, draže mi nego mnogo fika od kome. I to je samo, to je od fika Ebu Hanife. Takva izjava ukazuje na fika Ebu Hanife. Rahimahullah. Da.